Dobar dan, dobri ljudi, gdje ste, staraj, dobrodošli u još jedan video, vidi sad ovo, brate. Brate, sad moram da skupljam. Nije bio velik promašaj, brate, šta da radi, obično ulazi, stvarno, nisam seljak koji baca đubre svuda. Elem, danas imam da vam kažem nešto na što sam jako ponosan. Tule, dodaj mu ga sad. 20.000! Mnogo sam srećan zbog toga, ljudi. Hvala vam pre svega zato što ste kliknuli to subscribe. Drugo, zato što negde to je evaluacija toga da ja nisam totalna budala, da nisam totalno lud, nego da umem i da kažem nešto gotivno zanimljivo ili da sam barem zanimljiv. Nije loše. I znate šta ima još nešto? Da li vi znate da od kad je korona počela, ja smatram da je u suštini taj period korone počeo pre godinu dana, 27.4. zato što su nas tad pustili da malo funkcionišemo, nije bilo ono ck. I u tom periodu napravio sam, osim YouTube kanala od 20.000 vas, napravio sam još jedan gym i evo, samo što nisam napravio još jedan kafić, dakle, ne muka, ali ono, nastanak svega toga je gotov. Tako da ono, negde sam ponosan na celu tu stvar kad premotam godinu nazad i kapiram da je to jako dobar temeljac za budućnost. Ajde, Mari. Inače, naravno, podrazumeva se, povodom brojke 20.000 ovdje i povodom brojke 30.000 na Instagramu spremam vam neki veći giveaway. Dakle, hoću da bude nekoliko nagrada, hoću da dosta ljudi učestvuje, hoću da... Vidi bre, čoveče, ovo je bre, stvarno ni... Dakle, hoću da napravim nekoliko baš gotivnih nagrada sad za taj giveaway, da dosta ljudi učestvuje i naravno, pre svega, da zbustujemo Noko, da bude Noko Limon i da... Ljudi, ovo svoje nagrade, bre, da se nešto vrti, razumeš, da bude sve do ja. Sad sam se uputio na Vračar, treba podeliti plate, a ja sam prethodnog mjeseca razvalio lovu na Vračaru oko ovih renoviranja, sređivanja, kupovanja materijala i svega, znači sad je tu haos totalni, što inače nije, zašto moj brat Dare vodi o tome računa na najjače, bukvalno se zna gdje je otišao koji dinar, ali sad u ovom trenutku opet se zna, ali love nema, zato što sam odrasao sve sa ovim renoviranjem, tako da to i idemo taman da vidimo gradilište. Vi praktično niste to vidjeli neko vreme, namjerno neću stalno da snimam da bi se vidjela promjena. Izvolite u preduzeće. Dakle, vrata su nameštena, viš ti to, vrate, to je sila od vrata. Ovdje kad dođe logo grind, to će da puca. Imamo pod, dakle, košuljica je u fulu, sve je ravno, klonja spremna za ugradnju svega. Ovo nemoj da vas čudi zato što je ugradni vodokotlić. Ovdje će bude polica, tu ću da si prodajem, brate, kafu života. Znači, ovo će bude najbolji deo tu, staklene police, parape da se sedi, zidovi, plafon, bit će visilice, vidite koliko ima prozora. I to je to, ovdje ide šank, dakle od ovog nekog zuba ide šank, sve ovo će da bude šank i tu će da nastaje magija. Kažu da je šank najbitniji deo kafića zato što ti on pravi lovu, to je živa istina. Ali ovdje nije najvažniji deo lokala unutra, već spolja, saš da viš baštu. Jel da da je ozbiljna? Gledaj bre. Eto ga ljudi, stigli smo do ključne dve nedelje. Dakle, sad treba ove palete malo urediti. Treba ući ovdje letvicama između da se to ono izravna, da se izlakira, da se ishoblo i tako dalje. Unutra u lokalu sad kad postavimo šank, to nam je najvažnija stvar, onda ćemo da krenemo da obučavamo ljude, krenut ćemo da ono fino farbamo i opremamo nekim siticama. To je to, verujemo da ćemo do 15. maja sve završiti, da će kafa i za filter, i za tursku, i za naravno espresso biti gotova, znači za espresso je već gotova, tako da ono, u suštini spremni smo i mislim da nas jedno divno, divno leto čeka ovdje, kao i sve vas koji ste blizu Vračara ili koji jednostavno želite da dođete na Vračar, da sedite u ovoj divnoj bašti ili da probate grind coffee. Ovaj deo ovdje je ostalo srediti, malo nazezaju ove rešetke, malo nazezaju ovaj nivo paleta koji je morao zbog terase da bude ovoliki. Ovdje bi znači došlo do pola vrata,
ali u suštini sad ovde kad stavimo neku veštačku travicu desno i kad ovde napravimo neke žardinjerice, nešto za sedenje i tako dalje, bit će nešto između Beograda na vodi i Barcelone u Čečeniji. Šta li radi ekipa u džimu? U prvom timu su gotovi prepodnevni trenzi. Dobar dan! Dobar dan! Opa, evo ovakav će da bude grind logo, vidite o, brate mili. Ledarić sija ovde i osvetljava crni zid kao da gori, kao da je gorila zid. Prepodnevni trenzi su gotovi, dakle surova bleja ovde, ne, Sarica malo radi, da, da, čao Sarice. Samo trenirajte, devojke. Tako oni su trenirali. Bravo, kume, gde si kume, čao Suzi. Alo! Dadi. To je to, ljudi, vratio sam se u Dgra da pokupim prvo dve kafe da sipam sebi u glavu, zašto nisam nijednu popio od jutros. Mislim, često se desi da ne popijem ja kafu ujutro, ali ne desi se često ovaj brain fog, brate, glup sam kao dupe danas nešto. Ne mogu sastavim prosto rečenicu, tako da sad kad zunem 2, 3, 5, 6 kafa, to će baš da bude jaka priča. Šalim se, ne 5, 6, brate, 2, toliko, ne treba mi više. Ja razumem da u gradu može da se parkira negde ili da nekad ne može, ajmo burpi. Ali brate, ne razumem da me jure neki automobili da snime svaku moju grešku i da tu nema greške, to ne razumem. Konačno će znanje i umeće da se premesti, brate, na još neki, na podmladak, jel da? Ljudi, kuća dobre kafe, dakle, ovde sam naučio šta je dobra kafa u pržionici. I neću mnogo da smaram kamerom ovde, ali u svakom slučaju, kad treba popiti dobru kafu u ovom gradu, to je to mesto. Hvala burazeru! Cepanje burazeru! Eto, pozdravili smo ekipu, malo sam se možda duže zadržao, ali pazi, promenjeno stanje, totalno ono, svesti i uma nakon dve kafe, nakon dobre priče i kupio sam si kaficu. Oni su stvarno ono prvaci kafe po meni, stvarno mislim da nema boljih što se kafe tiče, tako da ukoliko ste po gradu, pije vam se dobra kafa, obavezno, Kralja Petra, vidite gde sam, vidite sigurno, pored kafane Suvobor, sratite. Dobar, jedan espresić, čao, brate. I naravno, kako sve počinje i završava se u prvom timu, elitni fitness beogradski, sada ovde čekamo Kineza da obiđemo grad i da najbolje terene za street workout i opšte trening napolju malo prokomentarišemo, možda nešto odradimo i tako dalje. To ti je to, brate. Idemo. Gde si bre burazeru mojega, opa vidi kako je to ručetina. Da ljudi, gde si brate? Kako je brate? Pošto dogovor kuću gradi brate, tako smo mi stali prvo da zapišemo gde idemo, a ne da krenemo pa da vidimo šta ćemo. Evo ga, pošli smo drugare i dakle, prva odrednica za nekih 3 minuta, pa da ne bi dužili, da klip ne bi bio 67 minuta, ovaj, vidimo stamo. Ovo je možda i najveći, najpoznatiji park u Beogradu i sigurno park... U Srbiji, najpopularniji u Srbiji, da. Taj fazon, pa da. I sigurno park gde su Back to the Basics i najpopularniji, oni snimaju skoro sve svoje velike klipove ovde, ako to nije u Obrenovcu, naravno. Ajde da bacimo pogled šta ovaj park nudi. Došlo je vreme da malo iskomentarišemo, da damo neku ocenu, a pošto ja ne znam, brate, šta ću tačno da kažem, ovo je ipak street workout, daću prvo reč Kinezu, tako da pratimo burazera,
da nam objasni malo o svemu i da kaže šta on misli. Evo, znači prva stvar koju vidimo kad dođemo u park su ovi, je ova sprava za zgibove, znači imamo ovu šipku, jedna visoka, jedna niža. Što se tiče debljine šipke, koja je možda vjerovatno najpresudnija kad pričamo o zgibovima, po mom mišljenju za moju šaku trebalo bi da bude malo veća, vjerovatno mi se Vuk složio, on ima još veće šake, koja ima manje, možda mu odgovara, ali eto, to bi bilo to. A što se tiče ostalih sprava, imamo tri razboja za propadanje, koji su iz mog iskustva, jer sam ja ovdje dosta trenirao, većina su razklimani, onaj tamo u sredini je najbolji, tako da ako dođete ovdje na Tašmajdan park, obavezno njega iskoristite za propadanje. Šipka za neutralne zgibove, tačnije monkey bar, vidite, ona se nalazi u produžetku. Pa ono, u suštini nije loša, samo što mogli bismo da joj zamerimo to što je malo niža i što su razmaci gdje se nalaze ove šipke malo uži, ali nije to ništa strašno, ja sam na njoj radio najviše te neke neutralne zgibove. Kad pričamo o tipu treninga, znači ukoliko bismo radili neke super setove, zgib, propadanje, sklek ili nešto slično, ovaj pak je poprilično dobar jer nemate mnogo da šetate. Ako radite zgib na monkey baru, imate odmah tu blizu razboj, ako radite na ovoj običnoj šipci, imate ovaj niži razboj, tako da i to isto nije loše. Ako spajate sa skull crasherima ili tricep ekstenzijama, to može da bude mali problem zato što je veća udaljenost. Sad će Vuk da kaže svoje mišljenje, pa će... Ti prvo daješ ocenu. Znači, nijedan park koji sam video uopšte u Srbiji ne bih rekao da je za 10, ali ovo bi bila neka otprilike 7.58. Ajde, nek bude 8, pošto sam mnogo proveo, ono, čisto iz nekih subjektivnih razloga. E, ljudi, šta ja mogu kažem o ovom parku? Pre svega da mi fali nešto čime mogu da se rade noge. Dakle, vrate, noge su pola tela, znate tu priču. Ja bih, dakle, ovdje stavio neku kamenčinu ili bih prosto na neku šipku izbetonirao nešto, jer ovdje ima i gdje da se stavi, tako da ako neko ima ideju i provodi svoj život ovdje, to je super. Zvaljujem da su šipke za zgibove plastificirane. Ono što ja volim da uradim jeste da ih namažem bojom sa peskom, zato što se onda ne klizaju. S druge strane, znam da se ove šipke klizaju, što street workouteri rešavaju sunđerima. Ali opet, to mislim da nije tako dobra stvar, to treba održavati, brate, mazati, voditi računa. Što se tiče facilities, imamo sve što nam treba za zgibove, za propadanja, ima ravnog terena, ima tartana da se radi. Ja bi ovom parku dao ocenu 7, zašto radi samo pola tela. Idemo dalje. I evo, dok izlazimo iz Tašmajdanskog parka, još samo da sumiramo, dakle, Tašmajdanski park je možda i najbolje mjesto za trening. Naše ocene su 7 i 8. Mnogo sreće imamo što je grad prazan. Mi kao krenuli smo i u načine, razumiješ, da mu ga dajemo. A ono, u stvari, treba u 5 da idemo na Novi Beograd i da prolazimo ono najveće gužve. Biće lagano. Srećom, nema nikoga, ono, sutra je 1. maj, tako da smo opušteni. Ko zna, zna, ko ne zna, će da mu objasnimo. Evo nas na Olimpu, dakle, zvezdarski hram sporta. Evo nas da vidimo ozbiljno mjesto za trening. Saš da viš. Ovo je vratno za neke karike ili nešto da se obesiš. Razboj je dobar, a? Evo, ovo je za Dragon Flagove. Dragon Flažanka. E, ovo je jedna jako zanimljiva sprava, ne znam da li je zato napravljena, ali u suštini može da se radi izdržaj u leđnjaku Sorenson Hold, to je baš dobro. Veliki plus za ovaj teren za trening. Pa ništa, gledam ono što smo pričali malo pre, udaljenost šipke za zgibove od propadanja i ovdje je baš blizu, ali možda je bilo bolje da je malo uže. Mada nije ni ovo loše. Meni deluje široko, da. Pa malo je šira. Ovi zgibovi, odlična visina i odlična šipka, ono što si ti rekao za plastičnost, ovdje da. Ne postoji. Da, ovo je boja sa peskom. Imamo monkey bar koji je perfektan, ja mislim da je monkey bar najbolji. Imamo odmah tu skull crashere, znači ekonomičnost prostora ne može da bude bolja, što nam daje plus na efikasnosti treninga. Imamo još tu neke dodatne sprave, recimo ako bih jurio propadanje kao što sam radio prethodne godine, sigurno bih radio na onoj tamo spravi. Zato što ono, dobra je visina, sve je perfektno. Ako bih radio neki kružni trening, radio bih propadanje ovdje, tako da imam i tu alternativu. Postoji tamo ona greda na kojoj bih radio incline i decline sklekove. Što se tiče druge polovine tela, to će Vuk da pomene sigurno. Ponovo postoji isti problem koji ja ne bih ni smatrao problemom. Ajde, možete odvojiti to na dva različita treninga. I imamo tu još neke dodatne sprave, poput ove za Sorenson Hold, to si ti malo pre rekao. Mm-hmm. Znači, tu mogu se rade leđaci, imamo za skull crashere, brdo sprava, za incline sklekove, znači svašta. U suštini, jako, jako dobar park, rekao bi da je bolji od Taša, zato što nije razrendan uopšte. Za ovaj park ide 8.5 ocena.
Što se mene tiče, park se sviđa i burpiju dosta više nego onaj prethodni. Ono što je meni gotivno u vezi ovoga, pre svega, vidi se da se održava, brate. Vidi se ga neko farba, vidi se da neko radi, a ne da je uzeo lovu na tenderu, brate, i plastificirao sve. Ja imam malo taj biznis odnos prema celoj stvari. Ono što mi se takođe sviđa, ajde, ovaj Sorenso Hall, pričali smo da je strava. Imamo klupu koju možemo da koristimo za naskoki. Da, da, ili za blev. Ili za bleju, imamo dva, tri razboja, imamo gredu, brate, da hodamo, da smo mu u onom fazonu. Imamo tartan za trčanje, to je vrlo dobra stvar. Tu možemo da radimo i naravno i na ovom tartanu sve, možemo da radimo nešto za noge. Imamo kamenčinu, brate, neko ne zna zašto ovo služi, a neko zna, brate, da je to u suštini da se malo radi goblet, malo ovo, malo ono. Ja verujem da je zbog toga, tako da i od mene ovde ocena 8.5, znači i u proseku 8.5, ozbiljna priča. O, burazeru, na kako si me mesto doveo, za ovo nisam ni znao, nikad nisam trenirao ovde. Treniranje na otpad. Ali ovo je, vrate, vidi koja šuma. Ovo dobija plus jedan samo na šumu, samo. Verujem da sprave nisu tako dobre, ali to je to. Treba uzeti šipku, izbetonirati krajeve, to je to, malo mrtvo, za svakog, brate, za široke narodne mase mrtvak, može da bude prednji čučanj, može da bude zadnji čučanj, pa da, mogu da budu neki iskoraci i mogu da se bacim njegovi, brate. A i burpio je najjače ovde, a? Ajde vidimo, brate, našao si ti svoju igračku, a, brate? Šahmat. Ima da me zamrzi. Ne. E, sad ćeš ga ubiti. On ne gleda uopšte, brate. Zvuk će pravo. Da. A šta kažete na ovaj setup, a? Druga pričica. Aha, sad ću da kažem sve ono što ti hoćeš. Meni se ovo mesto sviđa najviše, zato što se nalazim u debeloj ladovini Zvezdarske šume. Ozbiljna je priča. Da se trči može gde hoćeš, zato što ima ove zemljane staze koliko hoćeš, nije mnogo tvrdo, gotivno je. Što se sprava tiče, kao što sam najavio pesimističkim prognozama na početku, malo je sve odrano, malo je prslo, ali, brate, jednostavno može da se radi, hardkorčina. Ono što mi se jako ovde sviđa jeste što ima tek koji možeš da radiš čučnjeve, iskorak i to, ima onaj panj, vidiš ovde pančinu. Pančinu možeš da zagrliš, da radiš sve i svašta, možeš da radiš pistol se sedajući na panj, a što se tiče zgibova, propadanja i svega ostalog, možeš da se snađeš, može da bude sve dobro. Pošto ti se sam... pričaš o nogama, ko da smo u teretani. A dobro, zgibovi, propadanja, to se prosuzela kao sve zatvorske vežbe, sklekovi, stvarno je ovde ono super za trening i kome je blizu Zvezdara, svakako treba da dođe. S obzirom da sam Olimpu dao 8.5, ovde je osmica. Osmica, znači malo ti je loše. Pa ovo što je Vuk rekao, znači sa većinom stvari se slažem, ono što je meni bilo problem jeste ovaj razboj za propadanje, zato što je bio prenizak, a ja sam ovde baš trenirao kad sam jurio broj ponavljanja i u suštini ako je visoko smetam jer skačem, ako je nisko smetam jer moram staviti noge, tako da ono je na Olimpu mi je bio najidealniji. Eto, to je neka mana ovog parka, ono što je isto veliki plus je Monkey Bar, kao što sam rekao za Olimp, ovde bih rekao istu stvar. Dobra je visina, mislim, što se mene tiče, ako je neko niži, ono, morat će da skače. Za mene je ono baš bio perfektan i što se tiče samih šipki, onako ne klizaju, ono što je Vuk rekao, stavlja se pesak. Ovde mislim da se ne stavlja, ali šipa, ali su boje, onako dobre su, ne klizaju uopšte. I šta imamo još da prokomentarišemo, ono što nismo videli ranije je ova niske dve šipke. Znači kao neki razboj pod kosinom. Tu može da se vežba impossible dip, znači da se rade ta nemoguća propadanja, imate to što će da vam olakša jer vežba je dosta teška. I mogu da se rade sklekovi incline ili da stavite noge na ovaj panj i baš je to mesto gde sam ja radio 300 sklekova na kraju push treninga, znači noge na panj i sklekovi se kupaju. I što se tiče ocene, složio bih se sa Vukom, znači neka osmica. Bila bi čista desetka, samo da je bolje propadno. Idemo na sledeću. Sratili smo malo nešto da pojedemo, da ne bi krepali do večeras. I nadamo se da ćemo stići sve da obiđemo dok ne pada mrak, šta da vam kažemo drugo. Ljudi, sad sam kao stari vračarac Kinezu rekao jednu tvrdnju. I
mogu i vama to da kažem, kaže Kinez da je zanimljivo. Vidite ovu skradu iza mene, takav je Vračar bio kad sam ja bio klinac, na takvom Vračaru sam živeo i u suštini igrali smo futbol između bandere i ćoška od zgrade, ono, to je bio gol. A Vračar ti je sad ovakav, žup, žup, znači ono kao, naš. Ne znam da li je to dobro ili loše, dogovorili smo se da nećemo stvari da delimo na dobre i loše, a? Evo nas u Košutnjaku, ljudi, bilo je već vreme da dođemo ovde. I evo ljudi slave ovaj 1. maj. Da, ljudi slave veliki petak, slave minus prvi dan 1. maja i minus treći dan Uskrsa. To je sad ovaj veoma, veoma atraktivan praznik, jel te? A osim toga, došli smo do takođe jednog od boljih mesta za trening u Gradecu. Estetski najlepši. Da, koje je ujedno i novo i ujedno ima u bazi narandžastu boju. Divi ovo. Saš da viš. Kinez i ja smo provalili da ovde nikad nismo trčali, u stvari. Stari on je... Da Kinez nikad nije, nije tačno, trčim da. Ponekad, ali ne toliko češno. Ja sam izgulio ovu stazu dok sam igrao košarku, tako da od tada ono imao sam jedno leto kad sam trčao, sve ostalo je bilo ono, tu i tamo. Uglavnom, ovaj park za trening je... specifičan, evo je puškica moja. Šta kažeš, specifičan? Specifičnost ovog parka se ogleda u tome što je više za neke rekreativce koji hoće zgibove propane da ubace u sklopu treninga za trčanje. Tako da ćemo i to detaljnije da vam objasnimo i sad ćemo malo da ga obiđem. Pa to, evo sad idemo, da li ćemo napraviti krug ili ne, još uvek nam nije jasno, ali evo, na primer, kosa klupa sa duplim vratilom, to se nalazi ovde. Vidite kako to izgleda. Uglavnom, znači ovde je staza od kilometar i na svakih recimo 200 metara nalazi se po neki korner za vežbanje i postoji sve, čak i u više varijanti, tako da neko bi ovde mogao da napravi sebi sjajan intervalni trening, da na primer malo trči pa malo radi neku vežbu i tako dalje. Ja smatram da je to baš dobro, uz to najčistiji vazduh u Beogradu, ovo je baš ozbiljna priča. A, ovo je baš crossfit faza. E, tako, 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 tako. Aj, uradi u slow motionu isto. Ovo je bilo prebrzo, brate, ne znam da li kamera ima toliko frame-ova. A ovo je ono, pravi razboj, brate, gotivni. Ovde su i skalovi, pa ajmo li da pokažemo ljudima. Da. Ne bude samo pričamo, ništa nismo radili. Ovo, šipka, 3 metra. Rade drugi, brate, šta? A, da. Evo ovde, znači još jedna lokacija, posle 200 metara i opet je u pitanju multifunkcionalna sprava. Kako se ovo zove? Dragon Flash... Kako više? Dragon Flashanka. A jebi ga, mora tako, brate. I evo ih ovde, ove stare sprave za zgibove i propadanja, to se uvek najviše ceni. A imamo i ovde, ma da, ovog jarca. Ovde je u suštini centar zbivanja. Ovo je centar zbivanja, burazer. Ovde su bile i one karike sa metalnim, ovaj, ili je to bilo tamo. Eno ga tamo, još jedno mesto. Znaš ti da bi od svega ovoga najveće otvoro do ovoga? Pa dobro, u svakom slučaju ono što si pričao može da se realizuje. Da se radi svaki trening, svaka vrsta super serije i sve ostalo. Da. Idemo sad na prvu poziciju da damo svoj sud i ocene, može? O, evo jedne zanimljive lokacije ovde. Da. Šta kažeš, ide ocena više zbog ovoga, a? Da, zbog ovih merdevina isto. O, Miki, daj nam jedan u slow motionu, brate. Slow muscle. Opa. Vidim tačno. Možda upadneš ovde, baš je. Tačno mi je jasno. Neutralni, pa da. Boga mi, Kinez, brate. Ajde, neću još da pričam. U svemu ovome lepom za treniranje našli smo nešto što skoro da ničemu ne služi, brate. Vežeš pertle tu. Vežeš pertle tu. Dakle, klupa. E, ovo je dobra širina, dobra visina, sve to. To mi reci, brat. Evo još jedne stazice sa... Još jedne stanice sa klupicama. Dakle, može malo se naskače na njih, može da se radi split squat. Da se isteže. I tako da. I može da se isteže, da, naravno. Iako ovo nije deo parka, ovo su momci doneli. Moramo da ove kovečimo momke sa karikama. Šteta što ovo ne ostaje u šumi, trebalo bi staviti neke karike drvene i eto, moja preporuka za svakoga ko voli da trenira napolju, ko voli da trenira u prirodi i ko stalno putuje, imaj karike, imaj neku gumu za sebe, kettlebell 2 ili podesive bućice, neka dobra vijača i još po nešto možda. Dobra volja. Dobra volja, ponesi. Može, naravno.
Ćao. Ćemo se izajedno ili jedan pen? Ajde, kako pohvaće. Da nismo glavati. Ne znam, brate, ja smo glavati. E, znate šta, stigli smo do kraja ovog kruga i pravo da vam kažemo, malo je bilo haotično jer mi nismo znali šta da očekujemo. Nismo ni očekivali da ćemo da idemo cijel krug Kinezu, u jednom trenutku kaže ajde obiđemo krug. U jednom trenutku kreće da trče. Pa moram malo i da potrčimo. Ali eto, obišli smo cijel krug. Veliki plus kad se sagleda sve, zato što imate mnogo sprava na mnogo mjesta, znači ako je gužva negdje možete na neko drugo mjesto. I što se tiče svega što može da vam padne na pamet, ide plus. Sve, znači sve. Eto, taj neki minus može za ono što si rekao, plastificirano što kliza. Dobro, mi stavimo sunđere pa nije toliko strašno. Ali najveći nedostatak ovog parka je to što nema zgib i pored toga razboj da može se radi propadanje, znači ako želimo radimo super setove, takav način treniranja ovdje nije moguć, jedino se rade straight bar dips, znači propadanje na ravnoj šipci, to može, to bi bilo neko moje rješenje kad bih radio takav neki trening. I tako da to kad pogledam nije to toliki minus da ne bih ovom parku dao devetku. Ja sam isto za devetku, ljudi, ovo mi je prvo što je hram sporta, što je najlepši vazduh u Beogradu. Drugo što je ova trim staza tako dobro urađena, ono, ja sam ovdje prvo trčao po polu blatu, onda sam trčao po piljevini i sad je tartan, sad više ne trčim. Šalim se, nije da ne trčim, ono, ali nije da sad kao nešto to biram kao primarnu aktivnost, ali u svakom slučaju ono, super staza od kilometar, možeš da se odmeriš da trčiš ono polumaraton ovdje lagano, a ti ne bude dosadno jer je lepo. Ima dosta ljudi, dobra energija, vidjeli ste klince sa karikama i sve ostalo. Ima brdo sprava gdje može sve i svašta se radi. Eto, Kinez kaže, jeste, nemaš super set propadanja izgibova, ali već sklekove izgibova ili handstand push-up izgibova možda odradiš, tako da je to okej. Okay. Ima nekih stvari koje se mogu iskoristiti za rad na nogama, poput razno raznih klupa na koje možeš da naskačeš i možeš da radiš pistolse kojima se pomažeš da sedneš. Imaš nekih stvari koje možeš da poneseš kamenje i svega ostalog što su ljudi donali, imaš nove sprave, imaš stare sprave. Ono što se meni ne sviđa jeste što ovakve parkove obično prave ortaci koji nemaju pojma o ovome, brate. I onda jednostavno naprave, da, dosta pogrešnih stvari naprave, dosta nekih ono neiskoristivih sprava i to. S druge strane, ono, samo da su pitali neko kao što smo mi ko to koristi godinama, to bi mogla bude mnogo, mnogo bolje, kvalitetnije i mogla bi i završna obrada da bude bolje. Ništa, prošli su razni neki tenkovi i avioni, pa smo malo iskulirali helikopteri. U svakom slučaju, po meni, a vidim da je i brat u tom fazonu, ovo je najbolje mjesto za trening u našem gradu i to po meni ono, sad kad sam obišao ovaj krug od kilometar, eno još jedna stanica. Dakle, jednu smo preskočili, ja mislim da smo snimili sve, po meni, ovo je čista devetka, čak da sam negdje dao devet što nije bilo nerealno, ovo je mogla bude i devet i pol, ali bit će devetka. To je to, ljudi, palimo na našu finalnu odrednicu, neko može da pretpostavi gdje je, neko pojma nema, sad će saznati. Vratili smo se gajbi, barem mojoj gajbi. To je to. Evo, ovo je taj teren. Možda postoje bolje opremljeni tereni, možda su neki tereni lepši, ali ovo je najbolji, verovatno, a brate? Da. Ti tako kažeš. Sad ćemo to i dobiti. Ajde da vidimo. Ništa, kreni odmah, to ovaj znamo. Da, ovaj sam trenirao 2014. pre nego što sam se uopšte i upoznao, Saške. Znači, ljudi, nalazimo se na 25. maju. Vidite ovdje Noletovu građevinu, kod Nebojšine kule smo jeli, Ušće dveju reka, Save u Dunav, pa kreni buraziru. Evo ovako, znači imate ovu šipku koja je tada stajala isto ovdje, znači bila je isto ova šipka i ona je za apsolutne zgibove možda čak i najbolja. Tu su se radili kad sam mogao da uradim samo tri. Ovdje imate ova propadanja koja su tad bila loša jer su vidite koliko je široko, čak mi i sad nije nekomfortno. I onda sam radio propadanje na onom tamo malom za trbušnjaki, ovako niskoj. Dragon Flažanga, a? da, baš to. Znači, ljudi, ovo prvo se zove Dragon Flažanga od danas. I onda posle se ovo izgradilo, ja nisam ovdje bio par godina i kad sam došao vidio sam, bio je tu stvari ovaj Monkey Bar i ovo ovdje ovaj dešak. Opa, karike burazero, a? Da, vidio sam ovdje gdje je ovaj šljunak i ovo, tu sam vidio ove nove sprave i one su jako dobre. Imate tu propadanje koje su, možemo da kažemo, idealne. Visina, sve to, ovaj Monkey Bar, a i ovaj drugi Monkey Bar su isto odlični, šipka zgibove. Ajde, jedino što je samo jedna, ova sad koju smo pokazali. I ovdje imamo ove dve koje bi bile idealne zato što su dve, pa može više ljudi da radi istu stvar. Debela je, malo, a? Eto, mane im je što je debela, tako da nikad je ne bih koristio. Malo je previše debela, onako debela da ti je neku formu dokazati.
ćete imati ovdje ovo, ovu spravu za propadanje koja je napravljena za ljude koji su visoki 2,5 metra. Znači ovdje je apsolutno nemoguće da ne stavi neku gumu baš u te svrhe i opet mi je visoko. Moram da skočim, da odletim ili da uradim asalap da bi se pokazio. Sljedeća stvar, vraćamo se u Zvezdarsku šumu i upoznajemo pravu blizatinu. Ovaj park je manje više odrađen isto kao onaj, verovatno su slični ljudi radili, možda čak i isto. Imate znači isto ovo da možete da vežbate impossible dipove ili da radite jednostavno skletove. Tako da kad sve sagledamo, ovaj park je po mom mišljenju zbog opremljenosti najbolji. S druge strane imamo vodu koja se nalazi. Znači možemo da izblejimo, nakon treninga sednemo na klupu i gledamo u vodu da bismo relaksirali um. Treba i um trenirati, ne samo telo. Živa isti. E, imamo i teg, to će Vuku, zaljubit će se ovaj teg, zato što je teži vjerojatno od ostalih. Da, ovo je bolje nego onaj u Zvezdarskoj šumi. Da. Ocena 9.5 od 10, ima male nedostatke i ovo je meni najbolji park. Sada moj ugao stvari, drugačiji ugao stvari. Ne znam koliko je ovo bezbedno, ali znam da želim ovo da probam. Znači, ovo mi je primjer da ortaci koji ozbiljno nemaju pojma šta rade, ovo ti je kao neki čučanj na prstima, vrate, a da treba i nešto da pišeš ili da možeš tajgan ili nešto. Ali, da nesreća bude veća, mogu dvojica da rade, sad su nas dvojica, dvojica, možemo ovdje radimo ovo glupo. Znači, u suštini, ovo je bacanje bravarije, a cena metala je skočila, znam si, pošto zbog grind bara imam brdo toga da... Pa i najgore što je najkompleksnija ova sprava, brate. Znači najviše vremena uloženo od svih, totalno a najnebitnije. A totalno nepotrebno, ali onda ljudi dođu i kažu dala mi je moja država da malo vežbam ovo, ono sad ću ja ovo da radim. I onda, brate, budeš od krivog naprišten ovo. Ali evo je, dregom fležanke ove, brate, ovo da... Dobro, smatram ovo stvarno da je okej, da je korisno, ali ne toliko da je neophodno. Guma je... Brate, guma je... Ne tako lagana, što je dobro, znači ovo je bilo recimo jedno 50 kila da podignem 40, što je baš dobro. Gumu možeš da nosiš, možda je staviš na sebe da radiš čučnjeve, možeš da radiš bilo šta i to mislim da je super. Što se tiče ove šipke za zgibove, ja se slažem da je široka, ali opet za jačinu gripa to i nije tako loše, plus ovo je dosta nisko, tako da klinci koje smo danas vidjeli, kojih ima baš dosta, koji kreću da treniraju od ove visine, a imaće 2,5 metra, bit će za ovo za propadanje, a? Tek da imamo kako ovo idu. Za to nije niko. Dobro, ovo je prava imitacija gimnastičarskog razboja. Eto, siđeš dole, samo ti glava. Mislim da je ovo stvarno visoko za obične ljude i da nije pretarano dobro, ali opet, vrate, okej, imate raznih opcija, imamo još jedno za propadanje, imamo ovo tvoje za sklekove, što je super, monkey bar. Imamo ovaj teg, dođi se kod tega, mada sam... Samo sam čekao kad ćeš da ga uočiš. Ovaj teg nije u stvari teži od onog u Zvezdarskoj šumi, bro. Ne, a? Je zlato sve što sija i ne bi boja oružja u srce u junaka. Pa dobro, evo, pazi, može lagano je u balansu teg, lagano može se... Znači može i biceps, ja. Dobra priča, što se tiče ove poljane, isto sam jako zadovoljan time. Može da se trči, može svašta da se radi. Postoji biciklistička staza i sad, realno, moja ocena je 9, ali s obzirom da je ovo moj kraj, s obzirom da ovaj kraj najviše volim, s obzirom da je brat Nole napravio ovdje nešto, ocena 9.5 za 25. maj, to je to. Može ovako, za ovo je najbolje, brati, ovo gruvaš usta, brati. Evo vas. Ako slučajno ovaj klip gleda ovaj car što je ovu napravio, mogu da mu preporučim da se bavi nečim drugim jednostavno ili da se prosto ne bavi stvarima, brate, koji će ovako da uradi, ovo je, na. Pa brate, to je. Dobra turica, a? Da, baš. Dakle, ljudi, obišli smo ono za što mi mislimo da je najbolje u ovom gradu. Nismo obišli Novi Beograd i Zemun. Ukoliko želite da obiđemo Novi Beograd i Zemun, pišite to u komentarima i dogurajte me do 1500 lajkova, to jest nas dvojici. 1500 lajci, to je sasvim u redu što se tiče tih videa, da bi otišli, dakle, Novi Beograd i Zemun da obiđemo. Ono što smo mi ovim videom htjeli da postignemo jeste da vas malo pokrenemo, da vam malo otvorimo dimenziju gdje bi sve mogli da trenirate i na koji način bi mogli da trenirate i ujedno da vam skrenemo pažnju na to šta mi mislimo da je važno za jedan park,
a nadamo se i da će neko ko je u poziciji da vidi ovaj video i da kaže pa da, evo ovim ortacima što to rade da naprave ove parkove, a ne da pravimo ono za guranje pod nemogućim uglom za noge, a? Šta kažeš, brate, Gogacije? Pa da, pa znači će sigurno i ljudima koji dolaze, recimo studenti neki novi ili srednjoškolci koji dolaze iz drugih delova, da mogu da znaju gde mogu da nađu dobre parkove. Još uvek ja nisam naleteo na neki park za koji mogu da kažem da je perfektan u smislu da zadovoljava sve što mi apsolutno u svakom ruku treba, nego moram da vršim te neke kompromise u zavisnosti od treninga, u koji park ću da odem i to najčešće tako i radim. 1500 lajkova i snimamo kao što je preko nas. I još jedna stvar o kojoj smo pričali, ukoliko se to zalaufa, a mogli bi da odemo u neke druge gradove, ono Novi Sad, Niš. Ćao ljudi, dosta smo davili ovim videom, ali verujemo i da nam je bilo zanimljivo. Ajde, pozdravimo se. Vidimo se ljudi. Ćao.